Evo nas kod Sopotske petlje, mi smo dobili informaciju da ste vi reagovali jer ovi priključni putevi sa ovog puta nisu bili urađeni onako kako odgovara meštanima. O čemu se radi? Pa tako je, prilikom dogovora koji izgrađuje koridora, trase koridora 10, bilo je reći da ovaj put ovde bude iskorišćen kao alternativni put tako tamo je do ispod Trbijene dela i onda starim putem za Staničenje i da ide tamo prema Nišu. Međutim, tokom radova došlo je do promene te trase, oni su da stavili postojeći tunel i iza tunela izgradili nadvožnjak. Samim tim, ovih 13 sela koji ima ovde, koji gravitiraju u ovom području, ako bi želi, na primjer, da idu u Staničenje, moraju bi da idu u Pirot. I ja sam, nikako drugačije. Ja sam, pa nema gde. Da. Ja sam to saznao jer je bila jedna prezentacija u Dimitrovu, nije bilo u Pirotu. Aha. I sad sam dva dana pre isteka roka za žalbe. Ja sam napisao prigovor, postao sam koridorima, na moju sreću i zadovoljstvo, koridori je to prihvatio, vlada Republike Srbije je prihvatila, Svetska banka koja je financijer ovog projekta je prihvatila, da. I ovde, evo vidite sad, ovde se radi, nije stajalo i tokom pandemije, vrednost radova je oko 2,2 miliona eura, što mora prijeti da nije malo, ali je zadovoljstvo od sada da imat ćemo tu mnogo daleko i mnogo bliže i prema Staroj planini put i prema Nišu i gde krenuli ovi ljudi odavde, pa i iz Pirota, onda mora... Ja sam bio pre neki dan tu, međutim, zabrana postoje, niko nije mogao da mi govori, tako da sam samo pokrivalice uradio, ali vidim razliku, radi se dobro. Da, odlično rade, ljudi nisu stali, evo, od kako su uvedeni u posao, ja svakog dana prolazim ovde, svakog dana vidim napredak u poslu i ja očekujem da do kraja godine ova petlja bude završena.